Zašto si došla? Zato što poznajem dečaka koga tražiš. Gde ga mogu naći? U afričkoj pustinji. Tamo ćeš naći sve što treba da znaš. Pođite na magično putovanje u Afriku. Nemoj mi reći da si došla u Afriku potpuno sama. Moj srećan krilati konj je pošao sa mnom. Otkrijte gde vas mogu odvesti snovi. Svet snova je satkan od onoga što ne možemo videti, dodirnuti, ni kupiti. I neka snovi budu uz tebe. Ovde čuvamo sve priče koje su ljudi stvorili pomoću svoje mašte. Zvezde padaju s neba. Vidi tamo. Postanite deo ove fantastične avanture u tri dimenzije. Mašta vas nikada nije odvela tako daleko. Snovi. Mašta. Avantura. Magija. Magično putovanje u Afriku. 3D.